Pozdrav svima, dragi prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal, ja vas pozdravljam sa evo još jednim videom kojeg želim podeliti sa vama. Na samom početku, kao i obično, Sveto pismo, Sveta Božja reč, za vas koji možda još uvijek nemate, možete dobiti besplatan primjerak ako pošaljete vašu adresu i broj telefona na docusangelos@yahoo.com, što je moja email adresa, i što će pisati u baneru ispod i naravno, zahvaljujući sponzorima, vi to možete dobiti besplatno, tako da vam je prilika da poručite besplatni primjerak Svetoga pisma. Sveto pismo, Sveta Božja reč, najvažnija knjiga od svih napisanih knjiga u ljudskoj istoriji, knjiga koja je, dakle, Božja poruka ljudima kako da živimo, kako da dobijemo spasenje, kakav je on Bog, ona nam to otkriva, i kako će se istorija sveta koju mi sada posmatramo, kako će se sve to razrešiti, o čemu ovaj kanal u stvari ponajviše govori, i svrha mu je upravo to da usmeri našu pažnju na Hrista, na Božju reč, na Hristov ponovni dolazak, na Boga kao stvoritelja, Boga kao spasitelja, i Boga koji ponovo dolazi da uvede red u haos, u svetu u kojemu mi živimo. I zaista je veliki haos u svetu u kojem mi živimo. Vidimo da se u Ukrajini situacija sve više zahuktava, govori se o bitki svih bitaka za Donbas, to treba uskoro da krene, s jedne strane dolaze Rusi, s druge strane su ukopani NATO vojnici, plaćenici, generali, vojska ti njihovi koji ih obučavaju. 100.000 njih tamo ima sa Ukrajinaca, a ovih obučavaju. I s druge strane dolazi ruska vojska koja želi da račisti taj teren i to bi trebalo da počne uskoro. I baš povodom te priče sa Ukrajinom, mnogo toga se dešava u svetu, mnogo toga nemilog, jer vidimo da je možda trenutno onako najosjetljivija tema i najosjetljivija situacija vezana za pšenicu. Hoće li je biti dovoljno ili je neće biti dovoljno. Kada na Google Earth odete i pogledate mapu Ukrajine, vi ćete vidjeti da su to ogromna žitna polja i to su ogromne parcele. I zaista je to blagorodna zemlja, vrlo bogata, vrlo rodna, veoma dobra za proizvodnju kukuruza, pšenice, tih uljarica, jer oni su veliki proizvođači ulja. Ali ova godina će verovatno to biti malo poremećeno, ne malo, nego jako mnogo poremećeno. I zaista Evropi preti priličan haos. S druge strane, u Kini oni su zbog 5 slučajeva zatvorili čitav Šangaj, čitav grad. Imate snimke koje kruže mrežom gdje ljudi skaču sa solitera na beton dole i izvršavaju samoubistvo, i to ne jedan, nego samo jedan za drugim skaču, i to bez padobrama. I vidimo da i ta Kina i cela ta njihova, to je jedan fašizam neviđenih razmera. Tako da čovjek gde god da se okrene, s neve s jedne strane imamo Zapad koji se zaglavio u neko ludilo, s druge strane imamo Kinu koja je još luđa, još gore, znači zlo je neviđenih razmera. Jer mi smo imali taj komunizam ovde i to je i tamo, i to je zapravo jedan oblik fašizma koji bi trebao da bude narodna vladavina, narodna prava, kakva narod, kakva vladavina, kakva prava, nema ništa od toga. To je jedno čisto ludilo tamo i prosto je ljudski rod u prošlim vremenima imao države kao što je Evropa, Nemačka, Francuska, Austrija, Švedska, Holandija, Engleska, Amerika, Kanada, Australija, gde su bila koliko toliko, ali su ipak bila poštovana ljudska prava, ovde na ovim prostorima, to je bilo džene-džene. Bio je nekako socijalizam, pa nije bilo mnogo loše, nije bilo ni nešto mnogo dobro. Što se tiče Rusije, oni su imali taj totalitarizam prilično dugo, i tamo su i oni počeli da razmišljaju malo slobodno, kad ono počeše da se dešavaju neke druge nemile scene, nemili događaj, i to se tamo poremetilo, i ono što vidimo danas, a to je
da gotovo nema ni jedna zemlja u kojoj je sloboda govora, sloboda mišljenja, sloboda izražavanja. To je sada samo u teoriji da je moguće. Zapad ima svoj narativ i ima zabranjen govor. Bilo da govorimo o globalnoj pandemiji, gde to možeš da govoriš samo onako kako je zvanični stav. Sve što odudara od zvaničnog stava je pogrešno ili teorija zavere ili kako god da ga oni okarakterišu, svejedno odbačeno je. I zapravo, kada posmatramo te velike promene u društvu, koje su generisane, eto, sad imamo taj sukob u Ukrajini, doduše još uvek je, hvala Bogu, pa regionalni, ali kako stoje stvari, može vrlo lako da preraste u nešto globalno. Taj sukob u Ukrajini, imali smo globalnu pandemiju. To su dva događaja u zadnje dve godine, to jest evo i treća godina je tu, koji su generisali ogromnu promenu, ogroman reset u međunarodnim odnosima, u pravima i slobodama ljudi, i to ne na bolje nego na gore. I ne na gore nego na katastrofa. Tako da vidimo da te katastrofalne promene koje se dešavaju na tlu Evrope, na tlu Amerike, koja je bila obećana zemlja, jer ovde sam mogao da slušam da je Amerika obećana zemlja, gde mogu svi snovi da se ispune i gde može dobro da se živi. Svako ko je tamo hteo da radi, mogao je da zaradi i da dobro živi. Ko nije hteo da radi, kao i nigde, ko neće da radi, ne može ništa ni da ima. Osim tih bogatuna koji ne moraju ništa da rade, za njih drugi rade, oni imaju neograničeno mnogo novca, ali opet to je veoma mali broj ljudi, par hiljada njih i to je sve. Ali prosječan, običan građanin, običan čovek, svako ko je vredan, ko hoće da radi, ko se trudi, ko grize, ne da bi bio ne znam koliko bogat, ali da bi živo koliko toliko normalno, može da zaradi. To je isto tako i ovde na ovim prostorima, svako ko je hteo da radi, on je mogao da zaradi, kao i na zapadu. Ali je nekako sve vreme, to prošlo vreme, bilo vreme slobode, bilo je vreme prosperiteta, bilo je jedno dobro vreme, možemo slobodno reći. I mislim da će se mnogi sećati sa velikom nostalgijom, baš kao što ex-Jugosloveni se sećaju sa velikom nostalgijom, ne baš svi, ali dobar broj njih, oni koji su odrastali u tom sistemu, kako je to nekad bilo. Doduše, čovjek ima jednu osobinu, da ono lepo pamti, da ono loše zaboravlja, i kada se sećamo tih prošlih dana, kada se moglo putovati od Đevđelije do gore Slovenije, bez pasoša, bez carine, bez bilo čega, to je bilo zaista lepo vreme. Moglo se putovati, bila je autoindustrija, bilo, svega je bilo, sve je radilo i sve nekako funkcionisalo. Međutim, neko se odlučio da to sve razlupa i da od toga napravi ništa. I tako je ispalo. Razlupani smo i sada je nastalo ništa od nešto. Ti isti su odlučili da razlupaju Rusiju, pa od njeno nešto naprave ništa. Međutim, to je malo veći komadić koji treba razlupati. Nije baš to tako lako slupati jednu toliku zemlju. A onda bi trebali da slupaju Kinu, mada ta Kina sa svim tim njenim filozofijom, ona je svejedno slupana i da je niko ne lupa, ona je takva kao takva, katastrofa živa. Tako da zapravo, ovo je jedno prilično nemilo vreme, i možemo slušati različite komentare, različita predviđanja šta može da se desi, kuda može da krene istorija sveta, ali možda najpouzdanije predviđanje budućnosti nisu braća Taravići, naravno, je ono što je Gospod predvideo, to što je Gospod otkrio u svojoj svetoj reči, da će doći i da će se dešavati. A šta Gospod nama kaže da dolazi u nekoj našoj bliskoj, neposrednoj budućnosti koja je tu pred nama, a to je da će se svet okrenuti od slobode, od prava, od demokratije, od blagostanja ka propasti i da će od demokratije doći autokratija, to jest jedan totalitarni sistem koji će se
nekako razviti u celom svetu. Ono što nas Biblija izveštava, a to je da će taj totalitarni sistem biti dragovoljan. Dakle, izradiviše se iza zveri i govoreše ko je kao zver i ko može ratovati s njom. Što znači da će biti lokalnih sukoba, možda i regionalno većih, kao što sad imamo u Ukrajini, koji možda preraste u regionalni, pa i svetski sukob. I toga je bilo i biće. Ali ono što je potpuno izvesno, da će ljudi na to sve pristati. I kada posmatramo tu globalnu pandemiju koja je iza nas, i nije samo pandemija, tu je mnogo više i sve više isplivavaju podaci šta se zapravo radilo i ako bi bilo vremena da dođe mir i da malo zavlada razum, što čini mi se da nema takvog vremena, onda bi stvarno mnogo njih trebalo da završi iza rešetaka u zatvor na doživotnu robiju. Jer ona je eksperiment i ono što su radili sa ljudima i ono što su pustili na ljude, za to neko mora da odgovara. Amerikanci kažu da su Kinezi to uradili, da su oni to pustili, a Kinezi kažu da su to Amerikanci uradili, a ja lično mislim da su jedni i drugi to uradili, i treći i četvrti. Dakle, nisu samo Amerikanci, nisu samo Kinezi, nego na mnogim mestima oni koji imaju te biolaboratorije su iskoristili taj materijal da urade ono što su uradili i zaista je stvorena ogromna pometnja u svetu. A to je sve stvoreno sa jednim ciljem, da se resetuje društveni poredak kojeg smo imali do sad i svetski poredak koji smo imali do sad, da se uspostavi drugačiji društveni poredak i drugačiji svetski poredak. Taj drugačiji poredak više neće biti poredak prava ljudi, sloboda ljudi, demokratija kod ljudi, već će biti sve suprotno od toga što se želi suspendovati i što se želi uskratiti. Tako da u suštini imamo jedno veoma izazovno vreme. Mi smo generacija koja živi baš ne u neko srećno vreme, možemo slobodno reći, zato što ta promena će stvoriti i nelagodnost kakva je bila, i probleme kakvi su sada, i zaista tešku situaciju kakva dolazi. Proviđenje Božje ili predikcija ili otkrivenje Božje o budućim događajima predviđa da će svet ući zaista u jednu tešku situaciju, u jedno vreme za koje je Biblija pouzdano, ne samo kod otkrivenja, kod Danila, kod tih poznatih proročkih knjiga Starog i Novog Zaveta, nego i u drugim proročkim spisima starozavetnog teksta i pisima novozavetnog teksta, govori o vremenu pred drugi Hristov dolazak kao vremenu kakvog nije bilo otkako je ljudi na zemlji. Što znači, ljudski rod, otkad smo pali u greh i otkad se dešavaju i potop, i uništenje Sodoma i Gomora, i Egipat i ona pošasti tamo, nikada nije se susreo sa količinom događaja i sa težinom događaja koji će zadesiti svet u dolazećem vremenu. Ono što Bog nas izveštava, da će ti događaji doći iznenada. Znači, mi imamo sada uragane, vetrove, poplave, zemljotrese, imamo sukobe naroda, imamo lokalne ratove, imamo regionalne ratove, imamo ekonomsku krizu, imamo tu i tamo nestašice ovoga i onoga, ali još uvek manje više svet može da funkcioniše, to jest da se sistem može održavati. Još uvek funkcioniše transport, prevoz, trgovina, kupovina, iako se sve ovo dešava, to još uvek funkcioniše. Kada se budu desili ti događaji, koji su vanredni događaji, koji će uključivati poremećaje u vetrovima, u vodama, u stabilnosti tla, dakle, kada će biti zemljotresa, kada će biti veliko pomeranje naroda, tada će zapravo svi sistemi, kada se govori o tom vremenu kakvog nikada nije bilo, svi sistemi, sve veze, sve ono što je predstavljalo složeni mehanizam sveta koji funkcioniše, koji je građen dugi niz godina,
Sve to će biti slomljeno i sve to će biti obustavljeno i staće. Što bi rekli drugim rečima, oni kažu taj termin planetama, da nije planeta, planeta će stati. Neće stati planeta jer nije planeta, ali život na njoj i procesi na njoj koji održavaju život u smislu biološkog života, u smislu ekologije, u smislu klimatske stabilnosti, sve će biti destabilizovano i sve će biti poremećeno. Zato Biblija za to vreme kaže da je to vreme kakvo nije bilo otkako je ljudi na zemlji. I sve ove nevolje koje sada vidimo, koje nisu zanemarive, su apsolutno ništa u poređenju sa onim što dolazi i što će se desiti, dakle što prethodi i što predstoji ovome svetu. A to upravo predstoji pred drugi slavni Hristov dolazak. Naravno, uporedo sa tim dešavanjima bit će i nadprirodnih dešavanja, kad kažem nadprirodna, mislim da će ta granica, ta zavesa koja postoji između vidljivog sveta nama poznatog, kojeg mi vidimo, i nevidljivog duhovnog sveta, to jest palih anđela i demonskih bića, pali anđeli su zaključani i Gospod ih drži pod ključem, i oni to pokušavaju da nekako otključaju, ali ne može jer Gospod ne dozvoljava. Ali demonska bića, kako kaže novozavetni tekst, kada se prevede na hebrejski, ruah nefilim, duhovi nefilima, oni će jednostavno biti vidljivi u našem fizičkom svetu i onda će nastati zaista jedan nevrotan haos i pojava Antihrista i dakle, sve sile tame i sve sile zla će biti odrešene. I to će biti propast kakvu ljudski rod, ljudski um, ljudsko oko nikad nije videlo, zapravo propast kakvu nije videla Božja tvorevina nikad, nigde u sveukupnoj Božjoj tvorevini. Jer Gospod zna šta je zlo, ali je Bog ljubavi i on je to zlo uklonio iz svoje tvorevine. Sotona se pobunio protiv Boga i on je krenuo da to zlo gaji i da ga stvara, da ga čini. Onda je čovjek pao u greh, pa je to zlo počeo čovjek da čini. I ovih 6000 godina to zlo se poprilično, kako da kažem, profilisalo i u potpunosti se razvilo i pokazalo svoje nakazno lice. Na kraju istorije spasenja, to je diplomski rad zla, kada ono želi da pokaže svoju najgoru i najbrutalniju stranu. I vidimo da ukrajinski sukob i ono što radi Azov i taj neonacistički pokret koji tamo postoji, otkriva obrise svega toga, mada i na ovim prostorima kada je bilo ovo naše nesrećno razdruživanje i ratovanje, bilo je toga i ovde, ali u mnogo manjoj meri, ali tamo je to sada daleko, daleko brutalnije i daleko lošije. Mada, realno, kada se vratimo nazad u istoriografiju spasenja, Ninevija i Ninevljani su bili vrlo krvoločni kao ovi neofašisti Azov u Ukrajini. Dakle, gotovo identično. Takvi su bili i Asirci, nisu ništa bili bolji. I mnogi narodi koji su okruživali Izrael su isto bili takvi. I hananski narodi koji su nastanjivali prostor Hanana, najplodniji, najlepši deo zemlje ondašnje, oni su jednostavno bili baš kao taj Azov. Baš takvi su bili, kompletno kao narod, sve, od najmanjeg do najvećeg. I Gospod je njima kazao da oni sve to zbrišu s lica zemlje i da to ništa ne ostane. Oni to naravno nisu učinili i do dana današnjeg ti potomci hananskih naroda stvaraju problem na istom tom prostoru i ništa se nije promenilo. Eto, od tada je prošlo, dakle, od Božjeg naroda koji je izašao iz Egipta pre 3500 godina, prošlo je 3500 godina do danas i nije se mnogo promenila situacija, gotovo ostala identična tome. Zlo, kao takvo, ono egzistira samo kada ga ljudi čine. I kada se ljudi prepuste silama tame, silama zla,
A to je ono što nas izveštava Božja reč. Da će dovesti čovečanstvo, ljudski rod u tešku situaciju, a to je da će ljudi biti zadivljeni sa zveri, a ta zver je zapravo personifikacija satane, personifikacija zla, personifikacija svega mračnog i odvratnog. I poklonit će se zveri, govoreće ko je kao to, ta zver, ko je kao to zlo i ko se može tome sukobiti. I svi će se udružiti sa tim zlom. To je ono što nas Božja reč izveštava da će doći na kraju. I ta teška situacija, kakva nije bila otkako je ljudi, bit će uzrokovana upravo tim stanjem kojim će se ljudi pokoriti, na koje će pristati, ne samo pokoriti, nego i pristati na to zlo. Jer mnogo tih članova te neonacističke grupacije Azov u Ukrajini, pa niko ih nije tamo mobilisuo, oni su se sami udružili u tome. Tako da kada govorimo o zlu, postoje ljudi koji uživaju da čine zlo i zle stvari i onda tu nema granica, to je jednostavno haos. I taj haos koji se tamo dešava je slika haosa koji će zahvatiti celi svet pred drugi slavni Hristov dolazak. I čini mi se da slično zlo se dešava u Kini sada, jer njihova vlast, kakva vlast, to je jedna čista diktatura, jedno čisto zlo, baš onako iskonski čisto zlo, koje oni tamo sprovode. I to je nešto što se želi primeniti kao model na celi svet. Naravno, Biblija nas izveštava da taj model ne može doći do svoje zrelosti. To jest, taj pokušaj da se uspostavi takav sistem u celome svetu i da se uspostavi ta piramida moći, gde će jedan vladar na vrhu upravljati svime, a taj neko na vrhu bi trebao biti sam Satana, da sedne u tu stolicu vladalačku i da vlada celim svetom, mada Hristos kaže da je on knez ovoga sveta, ali nije potpuni knez ovoga sveta, jer postoje ljudi koji nisu na njegovoj strani, postojale su čitave države koje nisu na njegovoj strani, nego su birale Božju stranu, ali sve više vidimo da situacija izmiče kontroli i da sve ide u pogrešnom smeru. Tako da zapravo kada govorimo o drugom Hristovom dolasku, drugi Hristov dolazak će biti oslobođenje, a ne kazna. Zlo naravno mora biti uništeno i tu nema nikakvih dilema i drugi Hristov dolazak će se razračunati upravo sa tim zlom koje se raširilo i koje je inficiralo sveukupni ljudski rod. Ljudi se danas boje virusa da ne budu inficirani, naravno nije dobro biti inficiran, mada je ovo bilo nešto drugo, nije bio virus i to sada pouzdano zna, nešto drugo mnogo opasnije od virusa, ali ono što inficira svet danas, to je zapravo zlo. I to se toliko uvlači u ljude, u njihova srca, u njihovu dušu, u njihov um, a iza tog zla stoje demonska bića. I dok s jedne strane Boži sveti duh se bori sa ljudima i pokušava da ih osvedoči, da se pokaju, da prihvate Hrista i da budu preporođeni, s druge strane sile tamo imaju gotovo otvorena vrata da zagospodare ljudima i da mogu da sprovedu plan koji ima njihov gospodar. I vidimo da se svet sve više diferencira na dve velike, na dva tabora. Jedan tabor su oni koji žele gospoda i koji se povinuju i pokoravaju Duhu Svetome. S druge strane su oni koji se pokoravaju bezuslovno zlu i žele ga i žele da ga sprovedu i da ga što više razviju, da bolje rečeno da ga usavrše, ako mogu da ga usavršavaju, ko što je takva riječ, može za to da se upotrebi. I to je sada jedna situacija koja se dešava u svetu, koja nije nimalo jednostavna. Zaista ljudi su poprilično zbunjeni, svi ovi procesi su jako veliki, globalni, obuhvataju celi svet, sve države sveta. Ranije su bile te države utočišta zapadne zemlje gde su ljudi mogli da se uklone od zla, da se uklone od totalitarizma, da negde mogu da imaju svoja prava, da žive, da osnivaju porodice, zato je mnogo naroda otišlo tamo. Međutim, sada vidimo da je situacija potpuno izmakla kontroli i da se odvija u potpuno pogrešnom smeru i više nema ni tamo
tih sloboda koje su nekada bile i tamo se situacija dramatično promenila i to je ono što vidimo kao veliki problem u vremenu u kojem živimo. Drugim rečima, ove velike promene, društvene promene koje se sada dešavaju, ukazuju na to da dolazi nešto jako veliko. To nešto jako veliko je zapravo drugi slavni Hristov dolazak, koji dolazi sigurno, postojano i pouzdano, bez bilo kakve zadrške. Jer božanska reč, njegova objava je postojana, pouzdana i tačna. I ono što je Gospod obećao da će se desiti, to se zapravo sada dešava. I mi nismo na početku tih događaja, nismo na završetku događaja koji su predviđeni za drugi slavni Hristov dolazak, jer je mnogo toga se već desilo u prošlosti, kada govorimo o proročanstvima. Jedan mali deo proročkih tekstova treba da se ispuni u našem vremenu, a mi gledamo da se oni sada ispunjavaju i ovo nije početak završnih događaja, ovo je završetak tih događaja koji će kulminirati, to jest koji će biti zaključen drugim slavnim Hristovim dolaskom. Tebi Bože naš, silni, sveti, uzvišeni, dobri, pravedni, pun ljubavi Bože, hvala, slava, sila, moć i časta za Tvoga Sina, našega Spasitelja Hrista. Hvala neka Ti je što si nas izabrao u Tvome Sinu da možemo da budemo Tvoja deca, Tvoj narod, da možemo da se pokajemo i očistimo od zla. I hvala Ti što si poslao Duha Tvoga Svetoga kojim želiš da nas zapečatiš za Tvoj dolazak i da ukloniš zlo iz našeg srca, iz našeg uma, iz našeg bića i Ti nas blagoslovi, da se pokajemo pred Tobom i da budemo čisti pred Tobom, da bi nas Ti ispunio Tvojim Svetim Duhom i da bi nas Ti uveo u Tvoje carstvo. Tebi neka je slava, sila, moć i čast na ljubavi, milosti i dobroti, na daru spasenja u ljubljenom Sinu Hristu. Slava neka Ti je što ćeš uskoro doći, molimo Te, ogradi nas Tvojim moćnim anđelima, zaštiti nas, a Tebi sva slava, sila, moć i čast neka je nastajemo u ime ljubljenog Sina Hrista, do veka večno i u sve vekove vekova. Amen. Lijep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.